Mala, je vidjela šta ide moj BMW, a? Jozo, pogledaj. Šta je? Mislim da je neko slučajno stisnuo neku ručku za paljenje žmigavaca i upalio nam lijeve. Pa nisam ni znao da BMW ima žmigavce. Nisam ni ja. Sranje. Božidare, dodaj upute. Problem riješen. Jozo, ostali smo bez goriva. Otkud ti sad to? Pa kaj ne vidiš jebote? BMW ti pije kak Mladen Grdović. Vežite se, momci. Ne gledaj, mala, mogla bi se usrat. Alo, vi luzeri šta sjedite iza. Bilo bi dobro da se vežete jer ćemo ga sad pustiti u ler nizbrdo. Ovo te spapaće, najbolje koji sam ikad probao. Ovo nam je kraj. Samo ti hoću reći da ti je cura najbolja roba u gradu. Hvala stari, pa ipak mi je to rođena sestra. Valjda se ne buš ljutil kad ti kažem. Ajde, slobodno mi reci sve. I mama ti je dobra. Kaj? A nisam ja kriv kaj Milfara. Mrtav si. A sorry. Ubil te bom za ovo. Priznajem, peder sam. Ma nemoj srat. A mislim, krivo sam to rekel. Mislil sam, Feder, kaj odskače. E sad, lagano povuci ručnu i zabaci u lijevo. Trudničke gaće, bacaj. Ja sam rekao da smo trebali iti s tvojom. Ovo je revolucionarno, Mirko. Dobar posao, dečki. Otkrili smo da BMW ima žmigavce.